Mirjana iz Smedereva. Jeste. Kako sam vam prepoznala glas? Zato što sam vas slušala i sinoć dok ste pričali sa Darkom i moram da kažem da svaki put imam utisak da vi tako lepo iskomentarišete i ispričate se i iskritikujete i pohvalite na mestu baš onako kako treba sa ukusom i dozom. Hvala. Eto, kad ja pohvalim... Trudim se da tako gledam. Mislim, da ću kažem, imam potrebu da vas pohvalim, a to nije često, prosto svi izgledaju, su mi isti, ali vi ste mi posebno nešto prirasli k srcu. Izvolite, Mirjana. Trudim se zaista da gledam stvari objektivno i da komentarišem objektivno. Htela bih da pozdravim prvo tebe. Hvala ti što si me slušala. Sinoć, uspela sam da se uključim kod mog komšije Darka. Čula sam, čula. Da, da pozdravim tvoje goste, Maju i Ša. Pozdrav. Ša, tebi da čestitam crkveno venčanje. Gledala sam neke snimke i bilo je baš lepo. Hvala. Što se tiče pitanja, da sam se prošle godine uključivala ili pretrošle, možda bi imala neka pitanja za Ša, ali s obzirom da je u ovoj sezoni prošao, kako bi on rekao, lagano. Stvarno ne bih da ga ispitujemo o njegovom privatnom životu. Mislim, njegov privatan život je svakako na tacni, vidimo sve što se dešava, samo bih mu čestitala. Hvala još jednom. Za Maju isto nemam neka pitanja, jer mi je bilo ovako nezapaženo u realitiju. A što se tiče komentara, htela bih da iskomentarišem malo pre jedno pola sata koliko kad su komentarisala ova gledateljka Ivana Marinkovića. Ja sam i sinoć njega komentarisala, ti si Ivana čula. Da. I kritike i pohvale. Da. Ali mi se ne sviđa kad se gledatelj uključi da brani nekog svog favorita ili nekog koga je voleo, a da pljuje po drugome, razumiš? Treba da bude objektivna i da ne upliće druge ljude, jer Ivan je samo odgovarao, kaže zašto Ivan komentariše Anu Čučić, zašto je Ša komentarisao večeras, kako god da ga je komentarisao. Zato što su tu da bi komentarisali, apsolutno ste u pravu. Tačno, i zato što gledalci i voditelji postavljaju pitanja. Tako je. I onda je on komentarisao. A što se tiče toga, prva je Ana Čučić Jeleni uputila veoma pogrešne poruke i bila sam strašno razočarana i rekla sam tad da ne treba mešati ljude koji nisu bili učesnici zadruge i pogotovo na tako ružan način. Za Anu sam imala razumevanja, ali me je strašno razočarala posle ovog lajva što je držala na njenom Instagramu. Ja nemam Instagram, ali sam ispratila na Pinterest. Strašno je ružno pokazivati sve ono. Zna se gde se pravda traži, ne na Instagramu i na društvenim mrežama, nego ako hoće, znači to se radi tamo koja je institucija zadužena za to. Ja uvek volim da kažem, sve ima svoje i mesto i vreme, a pogotovo ovde, ovo je zadruga i mi volimo da se držimo tih stvari ovde. I svako ko je ušao u zadrugu zna da ulazi u reality, a ne, prosto za sve postoji mesto. Tako je, da. Sad bih samo, javila sam se najviše, evo pitaću Ša. Izvolite. Ša, šta bi rekao za zadrugara koji dođe na Pink televiziju, na tako jaku kuću, da postane prepoznatljiv, da se pokaže kao dokaže, pa onda ode u drugu kuću i pljuje po ljudima koji rade u Pinku. Pa kako komentarisati? Pa kako drugačije komentarisati? Ni meni se to ne sviđa. Sigurno nikad ne bi radio. Ja lično ne bi radio tako nešto. Kaže, ne dopada mu se da on tako ništa nikada ne bi radio. Normalno da ne bi. Ja to znam za njega. On je preživeo sve i svašta, ali nikad nije pljuvao. Ja sve što sam uradio sam za sebe uradio što bi pljuvao. Ivana zna da ja pratim sve. Naravno i hvala vam na tome. Ne znam šta da kažem i strašno sam razočarana i besna i ljuta i kako da kažem na gospođicu koja je bila glavni akter u toj
u ovoj sezoni zadruge. Uf, koja je tako danas gnusne stvari iznala o voditeljima. Konkretno Marku Đedoviću i Darku, a i o učesniku Franu. Pogledaj šta taj intervju. Nije to ni portal, ni čitanje neko iz nekog časopisa, nego direktno njena izjava, znači onako uživo. Ja uvek volim da kažem, gospođo Mirjana, za zadrugare, da svako govori o sebi i tu bih stala sa tom rečenicom. Jel' tako? Da li su bivši zadrugari, sadašnji i tako dalje, ali i mi govorimo o sebi i oni i naravno tako mi govorimo o sebi. Da. Ali takve stvari, Ivana, samo čekam ko je sledeći na redu i mnogo mi je žao. Ti znaš da sam ja verni vaš gledalac, gledam i zadrugu i gledam sad i Narod pita svaku emisiju i onda se tako ne razočara. Mislim, ja sam pričala za nju i prošli put kad sam se uključivala da ona uopšte nije bila učesnik u petoj sezoni onako kako se pokazivala. Ja sam imala negdje mišljenje Matejino kad je uvek pričao nemoj da verujete da je Anđela takva kako se predstavlja. I to se ispostavilo da je tačno. Ne samo u sezoni 6, već i sad posle njene diskvalifikacije, da su joj svi krivi, samo je ona ispravna. Tako da, stvarno, eto, imala sam potrebu to da kažem, da stanem u odbranu, mislim, ko sam ja, ali ja sam gledalac, gledateljka kako već. Dobro, govorite vaše utiske, naravno. U odbranu voditelja, da voditelji rade svoj posao i da su profesionalni, mada se nama neka čini i meni se ponekad učinilo da budu pristrasni i to. Tako. Ali to nam se samo učini, ali... Naravno, i prosto, opet kažem za drugari, tačni gledalci, vi gledalci, zavolite nekoga, pa nekada i neko pitanje koje mi postavimo, vi mislite da je to retoričko ili da je napad kroz pitanje. Mi u stvari samo želimo da izvučemo šta taj zadrugar misli, kako će da se odbrani, na primjer, od tog pitanja i to mnogo govori. Imamo i mi neke naše trikove, slažete se? Znam, sve mi je jasno. Da. Nego kažem, mislim, po neki put i mi mislimo da su voditelji pristrasni, ali svaka čast vama i kad uđete tamo u Belu kuću, gde bude katastrofa i gde ne možete neki put ni vi da zavedete red. I toliko ste profesionalni i svaka vam čast na tome. I stvarno još jednom dajem podršku svim voditeljima koji su pravi voditelji i pravi novinari, a ne neki kvazi voditelji i kvazi novinari. Jel ima takvih i to znam i stojim iza toga. Da, odabrani sede ovde i to je to. Hvala vam puno na razumevanju i na pohvalama. Tako da svako dobro vam želim i veliki pozdrav iz Smedereva. Hvala, veliki pozdrav za Smederevo i za vas, Mirjana. Pozovite nas i sutra, očekujem vaš poziv i rado ćemo uvijek sa vama da popričamo. Vratit ćemo se pre sledećeg gledalca u Zadrugu 6 i to na jednu situaciju koja je verovatno sada tako daleka i nebitna, ali tada mu je bila bitna, tada mu je to bio smak sveta, kataklizma, to je kada je saznao ili ti naslutio da ga je devojka ostavila dok je u zadruzi. Idemo da se podsjetimo kako je stvarno.